Dakle, dobili smo poziv, državno prvenstvo prvi put se odvija u Srbiji, gde je prijavljeno 5 timova. Dogovor je bio da krenemo, bilo je u Apatinu, 31. petak odlazak, 1. subota je državno prvenstvo. Mi smo se odazvali našem tom pozivu, to je bila čast i zadovoljstvo da se odazove Sokobanjski mač Retkinje. Pošto naš tim funkcioniše 7 meseci, radili smo uporno 7 meseci po onim pravilima EME koje zahtevaju, mi smo ispoštovali ta pravila i onda smo se prijavili za državno prvenstvo. Iskreno da vam kažem, to je nama bio prvi javni nastup, bukvalno naše mažuretkinje do sada se nisu nigde pojavljivale, jer su po pravilima pre prvenstva ne treba da se pojavi grupa do tog dana, posle tog dana možemo da se prijavljujemo, pojavljujemo i ostalo. Što se tiče uniforme, uniforme je stigla blagovremeno, znači pre prvenstva, znači imali smo prijavljenih 30 učesnika na državnom prvenstvu od dečijeg, kadetskog i juniorskog sastava. Dečiji sastav je igrao prvi korak, viši korak su kadeti i juniori i potom smo imali treći deo gde se naša koreografija pojavila, dobila svetlost dana. To smo uporno radili zahvaljujući Beloj crkvi i treneru koji je bio iz Bele crkve. Muziku smo dobili od EME, znači mogu da se zahvalim Evropskoj mažorete asocijaciji, dobili smo koreografiju i dobili smo muziku gratis, što je velika čast i zadovoljstvo. Ali moram da se takođe zahvalim i Skupštini opštini Sokobanja koja je stala iza ovog samog projekta. Finansirala je znači naše uniforme. Naše uniforme su kraljevsko zelena, srebrna boja. Na glavi imaju devojke srpsku šajkaču. Potom uniforma, znači bukvalno nama je bio cilj da se razlikujemo, što i jeste. I model nam je bio ratnik Prvog svetskog rata. Srpski vojnik Prvog svetskog rata, tako da smo normalno sa dizajnerom iz Niša, cipelama koje su radile ručno rađene čizmice iz Beograda i kape takođe iz Beograda. Znači, svo troje su bili jedan veliki tim na čelu sa mnom. Odradili smo tu uniformu i uklopili našu koreografiju. Normalno na leđima nosimo grb Sokobanje, pošto smo mi Sokobanjski mažuretkinje i mi predstavljamo samu Sokobanju i sam grad. Imamo svoje koplje, znači zastavu Sokobanje i apuletu, takozvanu, znači natpis Sokobanje. Pred nama je svetla budućnost, tako da smo osvojili treće mesto na državnom prvenstvu. To je generalni plasman. To je generalni plasman, znači pravila su bila da znači, svako dete se takmiči u svojoj kategoriji. Jedna mažuretkinja iz Sokobanje i ostali klubovi sa strane u onom takozvanom kvadratu 3 sa 3 na datovi muzici, oni igraju svoj ples. Iskreno da vam kažem, mi smo osvojili 52 medalje individualno i normalno pekar treće mesto i bronzane medalje. Ja sam inače veliki ljubitelj kordona, ti znaš, ne? Ja i doma kuljem kordone. Uletelo bi ovo sad nekada da bi biti svi